Udahni duboko. Izdahni polako. Koliko puta si mislio da Bog kasni? Koliko puta si želeo da se tvoje molitve ispune odmah? A istina je, strpljenje je ključ Božjeg čuda. Čovek uvek žuri. Hoćemo sve sada, odmah, bez čekanja. Ali Bog zna da prava blaga dolaze tek kada smo spremni da ih primimo. Strpljenje nije gubljenje vremena. Strpljenje je priprema. Kao seme koje ne može da iznikne dok ne prođe kroz tišinu zemlje. Kao voće koje mora da sazri pre nego što bude slatko. Tako i tvoji snovi moraju da čekaju trenutak kada ćeš biti spreman da ih čuvaš. Koliko puta si se nervirao što se nešto nije desilo kada si hteo, a kasnije si shvatio da je bilo dobro što si čekao? Koliko puta si video da se sve složilo u savršenom trenutku, baš kad si mislio da je kasno? To je dokaz da Bog nikada ne kasni, već radi u svom vremenu. Strpljenje ti gradi veru. Uči te da se osloniš na Boga, a ne na svoje planove. Uči te da vidiš širu sliku, da shvatiš da je svaka prepreka i svako čekanje deo puta. Čuda se ne rađaju u nestrpljenju. Čuda se rađaju u veri koja čeka. I kada konačno dođe tvoj trenutak, shvatit ćeš da je čekanje bilo ključ da otvoriš vrata blagoslova. Zato nemoj da se bojiš vremena. Svaka sekunda čekanja je deo Božjeg plana da te odvede bliže onome što ti je namenio. Strpljenje nije slabost. Strpljenje je moć da kažeš: Bože, verujem ti, iako još ne vidim. I kada tako čekaš sa verom, tada se rađaju najveća čuda. Jer strpljenje je ključ, a vrata otvara Bog.